Ovo je policijski izveštaj o pretnjama koje sam dobio i svemu što mi se izdešavalo u proteklih par meseci. Počelo je sa bušenjem gume i krađom tablice, onda je eskaliralo do te tačke se mora se preselim. Znači, baš nerealna priča. Mislim, meni se ozbiljna tema, ali ja ne mogu da shvatim stvari ozbiljno, tako da. Pokazat ću vam sve snimke i dokaze, počeli sa bušenjem guma, pa idemo kao da sve luđim stvarima koje su mene trebali da se preselim. Pre toga hoću malo popričam o pretnjama generalno, jer zbog prirode mog kanala nisu mi nešto strano. Nakon prvog klipa koji sam ikad izbacio, ima 1000 pregleda, sutradan mi se javio lik iz Herbalife-a da mi preti. Tako da od boksi mečeva do pretnji u DM-u vidio sam baš svašta i generalno to ne delim sa vama osim ako je nešto smešno ili zanimljivo, kao što su ovi boks meč izazovi. Ali uglavnom to ne radim jer kao što bi ja vas kao nešto preopterećivo, nije vam toliko ni zanimljivo, šta ima vi da znate. Osim ako mislim da možete mi pomognete, kao na primjer Niksa kad mi je gasio kanal. Poslednju ozbiljniju pretnju sam dobio početkom moje godine, u februaru, i išla je nešto ovako. Na Instagramu mi se javljaju. Prvo me zovu, ja napišem upitnik, kaže daj mi broj. Ne. Piši, vidimo se uskoro. Ja kažem, da je baš za dan zaljubljenih. I drugi koji je bio, pusti mi svoj broj da te pozovem. Ja napišem, zove me ovde slobodno. Daj mi bolje broj, zvaću te sutra ujutru. Nemaš posebno razloga da se bojiš, naravno. Što je već pretnjica. Ne dajem broj, zove ovde slobodno. Zvaću te sutra, a svakako ću doći do broja, nije mi problem. Adresu sam već dobio, a i broj ću. A i vidjet ćemo se ubrzo. Ovo je, znam gde živiš i naći ću ti nešto loše da se desi. Čisto, podtekst cele interakcije. Ja mu odgovaram, dobro da nemam posebno razloga da se bojim. Naravno, to zavisi od toga koliko si hrabar, a deluje da jesi baš. Mislim, nisam, ali i volim da trolujem, tako da. Znači, ovo su otvorene pretnje. Znam gdje živiš, vidjet ćemo se ubrzo, saznao sam ti adresu i cilj im je da te uplaši i uznemire. I uopšte nije prijetan osjećaj da ih dobiješ, jer kao, mozak ti je takav da razmišljaš o svemu. Ali ja sam samo lagan lik koji komentariše stvari na YouTubeu, tako da mi ovo nije ništa novo. I reći vam kasnije ko mi je ovo slao, jer ne postoji razlog da vam ne kažem, ali da se prebacimo na trenutnu mnogo luđu priču. Bušenje guma. 2. oktobra se budemo oko 5 ujutro, treba da idemo u Tursku s Markom, koji je dao taksisti 1000 € da vidi gde će da ga vozi. Iskod dolazi kod nas kući i kaže mi da odmah izađem napolje. Da vidimo šta se dešava. Dolazim do mesta gde sam parkirao Senike, vidim da su mi sve gume izbušene. Dobro jutro ljudi, dolazi mi Bicko, kaže šta ti je ono s autom? Ja rekao šta mi je s autom? Kaže, neko ti je skinuo prednje i zadnje tablice i izbušio sve gume. Prvo sam bio u fazonu, mislio sam postoji šansa da se ovako nešto desi, ali čovjek mi napravio 400 € štete na auto koji košta 1000. Ali se nije zaustavio kod gume jer je ukrao tablice. I idem od vrata do vrata okolnih zgrada. Ćao, izvini, jel živiš u ovoj zgradi? Imam komšije video da nešto gledamo oko auta i rekao da on ima kamere koje funkcionišu. Jel vam rade ove kamere? Ako možemo pogledamo kamere, pošto mi je čovjek razneo auto. To je vaša lična kamera. Super. Stvarno popao sam se kod njega. Na kameri vidim neko koje, ja mislim, po načinu hoda između 16 i 22 godine. Žuta jakna, Air Max, hoda do auta, buši sve gume, krije se od automobila, leže pored, zatim krade tablice i beži. Komšija me savjetuje da ovo snimim i odem u policiju da ga prijavim. Ali žuta jakna i Air Max, to je 720.000 likova u Beogradu. I vratim se iz Turske, zamenim tablice, prijavim sve to i mesec dana bude tišina. Ništa se ne dešava do 2. novembra. Koji je sasvim slučajno moj rođendan. U 8 ujutru, ispred ulaznih vrata, vidim moje tablice slomljene sa balonom na kojem je nacrtano oko. I u fazonu sam, koji mali tryharder. Lik je video da sam okačim izbušio gume na storiju i sad on misli da ću ja da okačim ovo i da mu dam neku pažnju. Boli me kurat, neću to da radim. I sad, Marko, Ranđe i ja živimo u velikoj kući koja je ograđena i tu ima komšiju u maloj okućnici pored. I ograđena je kapijom koju mi nikad ne zatvaramo jer kao, šta može se desiti? Pa ispada svašta. I mi tu svi izrećemo da ćemo od sada da zatvaramo kapiju. Pametno. Pametno da koristite kapiju za ono što je namenjena. Jer evidentno ako lik čuva ovo mesec dana i onda radi ovakve stvari, nije baš najčistiji u glavu. I sad ja unosim tablice i balnu kuću, odlazim gore da editujem nešto i ništa ne dešava do jedno 6 sati kasnije. Oko 2 popodne. Mi odlučimo, ajde odemo do prodavnice koja je na 5 minuta od kuće, čisto kupimo neke stvari. Izlazimo, zatvaramo kapiju, kupimo par stvari, vratimo se i ispred vrata zatičemo ovo. Kada prodaš, više nije tvoja. Izađi iz moje ili ću se i QR kod. I sad sam bio u fazonu, ovo je baš creepy. Iz mnogo razloga. Prvo, ovo slova kao, nisam video od Zodija, znači nisam video od filmova o serijskim ubicama. Ovakva slova i ovoliko cimanje. Ja u filmu da vidimo bio u fazonu, jeste sad, pa nije neko toliki bolesnik. Očigledno jeste. Druga stvar. Dvorište je bilo prazno manje od 10 minuta. Što znači da lik ima toliko dobru pratnju na našim kretanjem, da je on bio samouveren da u roku od 5 minuta on može da preskoči ogradu, postavi ovo i izađe. I da niko ne vidi. I treće, lik nosi nož sa sobom i već je pokazao da je spreman da nanese štetu. Svaka od ovih stvari pojedinačno kao
ali u celini baš neprijatan osjećaj ti bude. I sad mi gledamo to i pričam s Markom koji kaže ono, brate, sećam se kad sam učio psihologiju, generalno kad neko prsne, to eskalira veoma brzo. Znači ono, u 8 ujutru je bilo oko s tablicama, u 2 popodne je preteća poruka, ko zna šta će bude uveče. I već mi je naneo 400 € štete na autu koji košta ono 1000, razumete? Sad ja moram nekako te pare da nađem. I ja skeniram QR kod koji me vodi do Surfshark VPN! Vratit ćemo se na priču, moram se nekako ulici. Moram nekako pokrijem troškove toga što mi je čovjek uništio život. Znači, znate priču, koristim Surfshark već godinama, najbolji mogući VPN, imaju sad nerealan popust koji traje do 1. januara gdje će vas koštati $2 mesečno. Verujte mi, jeftinije nećete naći tako iskoristiti ovaj popust. Ja aktivno godinama koristim Surfshark VPN za blokiranje sadržaja, kada putujem, na primjer u Turskoj dosta sajtova nije dostupno i tako dalje i tako dalje. Da ni ne pričamo o tom da mi je sačuvao više para nego što sam ga platio, jer različite zemlje imaju različite cene i ti samo odeš na zemlju u kojoj je najjeftinija cena i onda kupiš proizvod. Surfshark.com/Mario ili prvi link u opisu da dobijete Surfshark za $2 mesečno. Ova ponuda traje još jako kratko. Ok, to nije pisalo na QR kodu. Na QR kodu je pisalo nešto još luđe. Skeniramo QR kod koji vodi do ove pesme iz Digimona. Ne spravljam se. Znači, nakon cijele ove preteće poruke i cijele situacije, ti skeniraš ovo i vodite na pesmu iz Digimona. I to sam ja bio fazono... Nestao mi je stvar, bio sam fazono, ovo je cirkuzant, znači, nema me zajebavaš, brate. Znači, ono kao, bio sam uplašen, ali Digimon je ono, daj bre. I sad mi većemo šta ova poruka pesma iz Digimona može da znači. Nemam pojma, ko zna kad sam gledao Digimon, ne znam, brate. U ćošku, sasvim slučajno, bre, anime stručnjak ovako. Lik je ceo život čekao. Znači, jedina situacija kada će mu ikad znanje o animeu biti korisno van YouTube-a i lik se nađe tu. Nerealno. I mi kao, dobro, ajde, brate, šta znači? I kaže anime stručnjak. Taj lik je u Digimonima provalio u bazu glavnih likova, pokrao ih i sve ih pobio. Ekstra. Da. Sjajno. Super. Evo sad sam se nježio. Bravo! Znaš, i sad je već u vazduhu osjetna panika. A sam ja dalje bio u fazonu, brate, neću zbog jedne poruke sad ja da izlazim iz kuće, boli me dupe. A Marko i Ranđe su u fazonu, brate, mi ćemo prespraviti kod ortaka, večeras barem, znaš, da ne rizikujemo. A ja i kao što smo u fazonu, da, brate, ali Digimon, ne zajeba, ovo je cirkuzant prvog reda. Nema šta brinemo. Ali deo mog mozga u fazonu, ovaj lik je i cirkuzant, a i lik koji će fazon da popuca školu. Razumete, taj tip ličnosti je. Dogovorimo se da će oni prespraviti kod ortaka, ja u kući, da sutra idemo u policiju, da prijavimo sve ovo. Umeđu vremenu ja se nađem s jednim ortakom, čiji mišljenje baš cenim, igramo neki poker turnir i njemu ispričam situaciju i on mi se iskida u facu. Kažem, bama, daj, brate, ja Digimon, ne me zjebaš, brate, nema šta Digimoni, brate. Da je neko stvarno ozbiljan, ti ne bi ni dobio poruku. Znači, samo bi bilo ba. I dok mi pričamo o tome, pred nas sedi Mikica, to je jedan lik pokera kog znamo baš dugo i ono, nije lik za zezanje, znači prošao je razne stvari, tako da on kapira kako stvari funkcionišu. Znači, nije uopšte zelen. Kaže mi ortak, brate, ispričaj Mikici da ti se iskida u facu. I sad njemu pokazujem na telefonu gume, tablice, QR kod, Digimoni. I lik me gleda ovako. Kaže, ja bi se više uplašio ovoga nego da mi 3 maskirana lika priđu na ulici s noževima. Ja gledam, šta? A ortak u fazonu, a da, to ti je Mikica ima decu pa se zato tripuje. Šta pričaš, bre? A ja vozim kući ovako. Ulazim, zatvaram kapiju i sad razmišljam plan, znači ono, kao da sam sam u kući, kao ako ostavim svetla uključena dole, onda će vidjeti da nikog nema i moći će da uđe. A ako ih isključim, ja njega neću moći da vidim ako ulazi. Gledam, zaključavam sva vrata, odlazim gore da spavam i nosim kuhinski nož sa sobom, da to nisam. Spavao sam ovako s nožem. Ovako sam bleo i držao sam nož i bleo sam u kretu. Ali ne mogu da zaspijem. I oko 2 ujutru krećem da istražujem Digimon lore. I gledam tu epizodu baš u kojoj se pojavljuje ta pesma. I uopšte nije za sprdnju. Pogotovo sa cijelim ovim kontekstom svega što se dešavalo. I pada mi na pamet, možda ova slova koje je zalepio imaju neko značenje ako se rasporedi po bojama. Zovem to komšiju koji isto ostao u kući, jer smo bili u fazonu, ti si dole, ako uđe kod tebe ja ću čuti, ako uđe kod mene ti ćeš čuti. Pitam ga kao je, gde ste ostavili ovaj papir? On kaže, tu pored mojih kola na terasi. Izim ja na terasu, otključam vrata, uzmem to, zaključam vrata, popnem se gore i slikam poster ChatGPT-u. Rekao, ajde vidi da li ovdje mogu da se rasporede slova po bojama nekako da prenosi neku poruku. ChatGPT meni u 3 ujutru ovako interpretira ovaj poster. Hej, izgleda ovaj papir ima različite poruke u zavisnosti od toga koju boju čitaš. Kao što su presudit ću, rez, gotovo je, ja lignjoslav ono kad mu je smežurana faca. Ja, znaš ono, sad naježem. I otvaram prozor da vidim jer sigurno zatvorena kapija nema kola od komšije.
Ja ga zovem, ne javlja se. Sad, deo mene izega kao, ma neću, ne boli me dupe. Drugi deo fazonu, jesi ti lud? Jesi ti lud da jedini ostaješ kad su svi drugi otišli? Znači sad sam sam u kući s potencijalnim ludakom i razmišljam se koji su mi opcije u ovom trenutku. Ja gledam i samo... Mama! Došao bi večeras da prespavam kod tebe, ako je moguće. I to sam i uradio. I ispada posle me zove na telefon, ispada da otišu do prodavnice. U 3 ujutru! Čovjek za 10 minuta postavlja znak, za pola sata mogu bi da me iskasapi celog. Nalazimo se sutra da odemo u policijsku stanicu, ali shvatamo da je nedelja, ali Marko mi kaže, brate, gledao sam ovu poruku i mislim da uopšte nema veze s tobom. Ma ja mislim da nema veze sa Marijom uopšte. Rekao šta? Kako bre nema veze sa mnom? Kao pa brate, ajde pročitamo. Kad prodaš kuću, više nije tvoja kuća, izađi iz moje kuće ili ću se... Kako bre nema veze sa mnom? Dosta boli kad shvatiš se ceo svet ne vrti oko tebe. Preko komšije uspevamo da saznamo da je kuća u imovinskoj raspravi. Što smo mi znali kad smo ušli, to je bio deo dogovora, ako se tako razreši, mi moramo da idemo. Mi smo bili fazonu okej. Ali nismo znali da je gazda dobio kaparu od kupca od 160.000 evra i onda je umro pre nego što su svi papiri bili potpisani. I sada je ta kapara kod njegove udovice, naše gazdarice. A svi sigurni u to da nema veze sa mnom? Mislim, možda nije to. Možda je zato što ja imam nekog baš ludog fana. Molim vas da bude to. I mi nju zovemo da dođe da popričamo, ja joj ne govorim da znam da je kuća prodata kao. Jesi vi nama rekli sve što se tiče kuće? Ne? Ne, a nekom prodata ova kuća. Nije, to kao prodat. Da. Nije. Nije sigurno. Mi smo kao prodali kuću i mi smo samo pisali preugovor. A nažalost moj suprug umro između vremena, tako da nismo pisali ovaj ugovor, pravan ugovor, ali imali smo kaparu. I kaparu ima još. I meni da ovdje ona tu nas slaže, što meni ono poverenje uništava totalno. Ispričavamo joj za poruke, za bušenje guma, za pretnje i žene u fazonu slušaj kao da žena je strankinja. Pa to nije dobro. A Kirija, da li ste spremili? Šta? Kiriju! Ja spavam s nožem 3. u mesecu, ti je pitaš za Kiriju! Ko kasni 3 dana, ono. I onda krećemo ovdje prozvam jer me zanima šta se dešava i ona nam kao kaže, pa da, može biti taj čovjek koji je dao kaparu od 160.000 evra, ma nemoj, može biti ona, ili deca od tog muža, koja su joj već slala neke preteće stvari. Sam na suđenje za dece. Moji muž. Dobro. Su oni mlađi? Koliko godina imaju oni? Pa nisu mlađi, ali svi. Oni su me već pretili sve svašta radili. Kako su vama pretili? Testament ili on su misli da ja sam pisala, tako da je to je u sud zbog toga. Super, dobro da smo to znali pre useljenja. Ja kažem, odmah kontaktirajte advokata da bi mi ovo što pre rešili. I to se završi, ja zatičem Ranđu u dvorištu koji viče, brate, mi nemamo veze s gazdaricom, mi ovdje samo živimo. Ja sam za to, brate, da mu kažemo, slušaj, znači mi nemamo veze s tim šta si ti imao sa pokojnim, ali hoćemo sporazum. Mi smo uložili dosta u ovu kuću, sve razumemo. Mnogo smo uložili. I lepi ovo na vrate, kaže, mi ne živimo ovdje, već iznajmljujemo od gazdarice kuću, studenti IT-a. To je bio, studenti IT-a je lep dodir, jer kao, on će doći s nožem, bit će fazonu, mali svatki studenti. Teško je njima u ovom velikom gradu, nećemo ništa raditi. I mi pričamo, ja sam uzmano, brate, nedelja je, mora neki grace period od pretnje do ubistva da postoji, jel tako? Odlazimo u policiju sutra, njima ništa nije jasno. Znači, od QR koda do Pokemona, Digimona, do YouTubea, a ono oni kamen udaraju. Ali inspektor, taj kojim se davio bio baš dobro, bio u fazonu, brate, ovo ja shvatio baš ozbiljno, jer kao taj lik vas toliko dobro posmatra da zna da niste tu intervalno od 5 minuta, preman je da uskoči na privratan posle preko kapije i nosi nož sa sobom i hoće da ga iskoristi. Znači ovo uopšte nije za zajebavanje. Nema veze što priča, možda nema veze s vama. Ja bi preporučio da ne spavate tu ako možete. Super, mi smo u fazonu, ajde, možda da se selimo, ali ajde vidimo šta će gazdarica da uradi, pa ćemo na osnovu toga mi da reagujemo. Kad saznamo neke nove informacije. Ja rekao, zovite me hitno, ona ništa. Cijam ja nju, ona kaže, da, čuo sam sa advokatom, to nije uopšte dobro, možda su deca, ovo, ono, nego recite mi meni, a Kirija kada bi... Evo, pogledaj Marko, znam sam ovaj prsal, žena nije u jednom trenutku trunku empatije da pokaže, da ugradimo kamere, da stavimo, da ti odbijemo od Kirije, ovo što ti je usro auto za 500 evra. Znači, auto je posle otišao na pauge, znači, da vam ne pričam, znači, pakao je bio i s autom. Najkraće moguće. Auto je stajao s izbušenim gumama neko vreme, bez tablica, pa ga jedan dan nije bilo. Saznajem kasnije da ga je odneo pauk iz nekog razloga, dolazim do njih i kažu mi da su ga odneli zato što je neregistrovan i da moram da platim kaznu. Ja kažem,
registrovan je. Oni kažu, a uvidi stvarno, mislili smo da nema tablice da je neregistrovan. Smisle neku izmišljenu kaznu nevezano za to i naplate mi. Sad ja vozim bez tablica nakon policijske stanice gde mi inspektor rekao da se ovo graniči sa pretnjama smrću i startujem policajac kojem ja ne mogu da objasnim da će da mi skine tablice čim ih stavim i zato ih držim u kolima. Ne mogu da mu objasnim da ako čovjek ima nož, najmanji problem će mu biti to što su zašrafljene tablice. Nisam stigao zato što mi aktivno neki čovek duga je priča, u suštini skidam, izbušio me gume, skidam i tablice, plašim se da ih stavim da mi opet ne skine. Ne može ovako da voziš, znaš što? A kako da šta, ne znam šta da, evo, bukvalno imam ovdje, Šapi. danas sam bio, Šapi. Da radiš. pa, Šapi, napred i pozad. pa mogu, ali imam komplikovan status, što čovjek mi preti smrću, bukvalno, bez ono, danas sam je pisao neke poruke na kući, baš je ozbiljna situacija. Znam, ali tablice moraju držati, tablice moraju ti budu vidljive. Okej. Napred i pozad. U šapi. Okej, a šta ako ih odšrafi? Pa čime neko šapi? A šraf cigareta. I samo me pita za Kiriju. Znaš, ja gledam ovakve pate da je ovo jule normalno pa da rešamo, znaš, ono, ova luđa od ovog što buši. Ja Marko se pogledamo u fazonu, brate, zajebe ovaj, krenemo, gledamo stanove i selimo se. Zdravo. Šta radite? Pa, selimo se. Nešto se meni rekli. Zašto vam nismo rekli? Da. Pa niste ispali korektni oko svega ovoga što se desilo i malo ste ispali ste malo bezobrazni, iskreno. Pričam vam da su nam izbušili gume, da nam prete, vi mene pitate za Kiriju, ja vas pitam jeste zvali ove ljude da proverite, vi kaže pa nisam zvala, zovete me 7 puta za Kiriju koja je bila 1. novembra, umjesto da proverite i da obezbedite kuću koju iznajmljujemo, da bude bezbedna. Niste nam rekli da je kuća prodata, mi se selimo. Ne znam šta bi vi uradili u ovoj situaciji, jer kao, zamisli ti si lik koji preti, koliko je to prejako za tebi, jer ti pošalješ malu poruku, se moraš ništa ni planiraš da uradiš, a to okupira mozak tvojoj žrtvi danima. Što je prirodno. I sad ja nisam s vama delio ovakve stvari, ali sam razmišljam sad što bi to tako dopustio. Ako će oni da iskorišćavaju ovo protiv mene, ja mogu da iskoristim ono što ja imam protiv njih. A to je platformu, da ih isprozivam. Pokomentarišemo, sramotim i tako dalje i tako dalje. Jer kao, ako si ti jedini lik koji kao igra fair, a oni ne, ti si samo lud. Pričam sve ovo jer su ove poruke u februaru od Marka Bojkovića, njegovog trenera, koji mi je ono otvoreno prete. Ako se ne sjećate, likovi su zajedno sa Jankom uradili jednu od najodvratnijih stvari koje sam ja video kod nas, kao bez preterivanja, iskreno. Koji su toliko upišili od jednog pominjanja u klipu, znači što su verovatno i htjeli kad su pravili onu glupost. I Mario iz 2024. pominja, znači ne Mario iz 2020. koji je ono bio mnogo luđi. Znači nisam nešto preterao, sam se sprdao. I toliko su upiškili da su mi pretili da znaju otvoreno gdje živim, da ćemo se čuti, da će me naći, da ćemo se vidjeti i tako dalje i tako dalje. Tako da oni trenutak ne razmišljaju pre nego što rade stvari kojih jebe. Oni imaju pretnje, ja imam YouTube, pa i da me ispresavijaju, ja dolazim, ja sutradan u ovim kolicima i onda ih zajedno ba. To bi ja kao hteo od vas da zatražim u smislu vi ste jedina stvar koju ja imam da se borim protiv ovako nekih stvari, ako me kapirate. Tako da, kreću klipovi iz početka, a vi ako hoćete da podržite moj rad, možete oditi na Patreon gdje dobijete bonus klipove s vremena na vreme o tema kao što su ulične tuče, biznis guru Instagrama, moderna muzika i tako dalje i tako dalje. Pišite što mislite o ovoj situaciji, baš i luda i presmešna priča, tako da ono, to ste opolim s vama i zato mi nije bilo mjesec dana. Mjesec i po dana je moja lenjost, a mjesec dana je pretnje, selidba i ceo taj proces oko kola koje su bile kod Pavkoma, da vam ne pričam. Ako vam se vidio klip priča i sve ostalo, kliknite subscribe da bi stigao do 500.000 subscribera. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!